baš uspio. Volao sam je, od nje sam to krio. Pred njom se pravio non stop hladan. Kad nije bilo po mom, bio strašno gadan. I kad je svemu tome jednog dana došao kraj. Rekla mi je, među nama gotovo je znaj. Nasmešio sam se, okrenuo se samo. Ljubito mrtav hladan, izvini, mi se znamo.